Pozdrav kolegi Regulovci. Kao što vidite, svanulo je jedno izuzetno hladno jutro, ali to me nije sprečilo da ovog puta dođem na Adu Safari. Za razliku od Čepela, voda koju često pecam, na kojoj se često nalazim iz razloga što mi je, izuzetno blizu. Tako da došao sam ovde da probam da uhvatim kojeg šarana po ovom izuzetno hladnom vremenu. A svakako da je Ada Safari poznata po zimskim ulovima šarana, tako da došao sam da, ovaj vikend, to jest jedan dan, provedem na vodi i da probam da uhvatim nekog šarana. U prošlom videu sam video komentar da me neko pitao da pričam o svojoj opremi. Tako da, pretpostavljam da ću i to odraditi, ali nadam se takođe i nekom ulovu da obogatimo malo video. Tako da, nadam se da će ga biti. Tek je početak dana, 20 do 8 je, imamo ceo dan na raspolaganju, sunce polako izlazi i nadam se da će ga to možda pokrenuti da jede. A ako ne, onda očekujem griz u nekim predvečernjim i večernjim satima. Ali, naravno, kao što to uvek u ribolovu biva, nikad ne možemo da znamo sa sigurnošću šta će se desiti. Tako da, vidjet ćemo. Kao što možete vidjeti, sunce je gotovo potpuno izašlo. Nažalost, riba nije bila aktivna jutros, tako da bih iskoristio vreme da ispričam nešto više o priboru koji koristim. Konkretno danas, kao i 90% pecanja, koristim C-Line Black Carp 12 fita 3,5 libre štapove. Štapovi koji su se neverovatno pokazali i koji za jako malo novca daju izuzetno mnogo. Konkretno baš na ove štapove sam izvukao svoju najveću ribu i gotovo 90% svojih pecanja koristim te štapove iz razloga prvo cenovnog ranga što znam da mogu da ih spuštam, stavljam gde god želim, a bez da moram da pazim na njih. Takođe i zbog toga što uglavnom većina jezera na kojima trenutno pecam nemaju neke velike distance na kojima se peca, pa samim tim i duži štapovi nisu potrebni. Naravno, kada je to potrebno, tu su Made Goliath štapovi 13 fita, 3,5 libre, ali kao što sam rekao, kako na safariju, tako i na drugim manjim jezerima, a i onda kada sam uhvatio najveću ribu u svoju na Čepelu, sam koristio C-Line Black Carp štapove. Što se mašinica tiče, konkretno koristim Goliath Carp 8000 QD, to jest Quick Drag. Mašinice koje su mi se takođe izuzetno dobro pokazale i koje sam prvenstveno uzeo za neke dalje zabačaje, ali kada sam ih stavio na Black Carp štapove, komplet mi se izuzetno svideo i kako je izbalansiran i između ostalog i kako izgleda. Samim tim te mašinice su ostale na ovim štapovima i nebitno da li pecam na velikim ili malim daljinama, gotovo uvek pecam sa njima. Što se tiče današnjeg setupa, koristim bank stickove, tačnije Made bank stick pozadi, boost bar za 2 štapa, napred i nazad, a na prednjoj strani koristim nogicu od Rod Poda. Inače, koristim Rod Pod, Made Classic Rod Pod, koji je generalno izuzetno pristupačan, a i mislim da pogotovo u početnicima nije potrebno ništa više od toga. Nažalost, ovaj video nisam uspeo da obogatim ulovom, makar ne onim od ovog pecanja. Ali tu su stare, dobre uspomene od pre samo nekoliko dana i nedelja. Razlog tome mislim da je preniska temperatura, da riba prosto nije bila aktivna
i da se nalazila na mestu koje nije pristupačno za ribolov. A mislim da je moja greška što to mesto možda nisam nahranio par dana pre mog dolaska, kako bi se riba možda i pokrenula, jer bi imala neki, ajde kažemo, siguran izvor hrane, pa samim tim možda i ne bi bila zabijena samo u jednom mestu. Sve taktike koje smo pokušali nisu davale rezultata, ali nadam se da ćemo tu grešku ispraviti sledeći put. A do tada, pozdrav i bistro.